Medvid, medvid! Nek smo i to vidli. Da. Kako je? Da vam nije mene ne bi ni vidli. Samo sad, ste, ja, samo rekla ste izgledat ćemo, razgledat ćemo, a oni sam. Samo... Ušli. Ajme, kako je? Ja, samo uzeli crpi. A što je sam, Jada? Eno ga gore. Pa ste tatu i mamu. Da. Tako je, sinoj, to on je uvjerio ovu... Bože, ovu...